Добар ден сите, јас сум Јована Каџибанова, доаѓам од Македонија и имам 19 години. Студирам на музичката академија на Цетиње и свирам виолончело, а веќе година дена, скоро година дена, живеам во Црна Гора. Јована Каџибанова, студент е музички академија на Цетињу, смјер виолончело, а у Црну Гору е из Сјеверне Македонија дошла прије више од годину и по дана. У Скопју е завршила средњу музичку школу, а за далје школовање одабрала е Црногорску пријестоницу и класу професора Младена Поповића. Сјеверна Македонија, држава је југоисточне Европе, површине око 25,7 хиљада квадратних километара, има нешто више од 2 милиона становника, главни град је Скопље, а валута која се користи је македонски денар. Од Црној Гори и Цетињу прије доласка на студије Јована није много знала, али је упознала дивне љубде и заљубила се у пријестоничке паркове. Највише јој недостају породице и пријатељи, а једног дана би, како нам је открила, вољела да засвира у Црногорском симфонијском оркестру. Јована, шта је тебе из Сјеверне Македоније довело у Црну Гору и зашто баш Цетиње? Ја, како што сум поменула, свирам виолончело и нама музичарима е јако битно да имамо доброг професора. А јас сам прошла година ступила у контакт со професором Младеном Поповићем и ми смо имали предивну комуникацију. Он је био јако задоволен мојим радом и јас сам била јако задоволна како он ради са мном и зато сам решила да дођем овде и да студирам у његову класу. Da li to znači da u Makedoniji, odnosno u Skoplju ili u nekom regionalnom centru ne postoji neko ko je tako dobar profesor kao što je ovaj kog si pomenula? Pa nisam za to još sigurna, ali ja sam naravno tražila nešto što bolje za mene, zato što hoću da se izgledim kao muzičara i da napravim svoju i vašu zemlju jako ponosnim. Kako je izgledao tvoj dolazak u Crnu Goru? Kad si ti došla iz Sjeverne Makedonije? Došla sam pre skoro godinu dana. Koliko ti je bilo teško da se privikneš na Cetinje i na Crnu Goru? Na početku mi je baš bilo teško zato što sam jako povezana sa mojim roditeljima i sa sestrom. Ali nakon nekoliko meseci, kad sam počela da se družim sa svojim kolegama, odavde počela sam da se osjećam jako kao da su me svi prihvatili. Dobrodošlo. Dobrodošlo, baš tako. Jesi li se već navikla na način života na Cetinju? Opet je Cetinje mnogo manje nego što je tvoj rodni grad. Ti si iz Skoplja, ali tako? Tako je. Jeste, navikla sam se. Bilo mi je potrebno neko vreme, ali navikla sam se i baš mi dobro prija ovaj vazduh ovde, cetinjski. A koliko se Cetinje uopšte razlikuje od Skoplja i generalno Sjeverna Makedonija od Crne Gore, mislim na način života, tempo? Konkretno za Cetinje od Skoplja se dosta razlikuje sa obzirom na tome da je Skoplje malo veći grad. U odnosu na mladih ima više noćnog života, a Cetinje je mirnije, tako malo staloženije i sve je nekako samo tako teče lepo, da kažem. Bez stresa. Bez stresa, apsolutno. A ima li noćnog života za mlade na Cetinju? Pa ne bi mogla da kažem to. Sigurno ne kao u Skoplju ili recimo u Podgorici, ali može li se ovdje neko koje je došlo sa strane mladije, zabavljati? Pa možda na različitim načinima, ali kao u drugim većim gradovima to ne bi bilo sigurno do jako kasno uveče. A postoji li nešto vezano za Cetinje ili Crnu Goru što si naročito zavoljela? Ili što ti je ono, da kažem, tako leglo? Da kažeš, e, ovo mi baš ovdje paše. Konkretno za Cetinje, definitivno mi jako prija ovaj mir, to što je tiho i imam puno vremena da radim na sebe i puno vremena da vežbam, što je meni jako bitno. Šta si ti radila u Skoplju, odnosno u Sjevernoj Makedoniji prije dolaska u Crnu Goru? Kako je izgledao tvoj život tamo?
Školovala si se u muzičkoj školi? Da, školovala sam se u srednjoj muzičkoj Domobodca Ilija Nikolovski Luj u Skoplju. Zašto baš violončelo? Violončelo sam odabrala skroz neplanirano. Znači, ja sam htjela kao mala da pevam. Onda imala sam puno nekih drugih želja da sviram gitaru ili neke druge instrumente. Ali to je u stvari jako interesantna priča. Kad nas je profesorka pitala koji instrument bi htjeli da sviramo, imali smo tri izbora. To su bili violončelo, violina i klavir. I svi ostali su odabrali violinu i klavir i meni je tako bilo žao što je violončelo ostalo samo, da sam ja morala da na njemu pravim društvo i tako sam, ne znajući šta je uopšte to, odabrala violončelo. Ali nije prošlo dugo vremena kad sam ja u stvari otkrila tu moju preveliku ljubav za taj instrument i povezanost koju imam s tim. A koliko je neko ko završi muzičku akademiju i violončelo, koliko je to perspektivno zanimanje sutra? Gdje vidiš sebe recimo za 10 godina? Da li je to solo karijera ili neki orkestri? Trenutno nemam neke konkretne planove, ali definitivno više vidim sebe u timskim radovima kao što su orkestar i kamerne sastave. Jeste da su Sjeverna Makedonija i Crna Gora bile nekad u zajedničkoj velikoj Jugoslaviji, ali te neke razlike između Crnogoraca i Makedonaca sigurno da postoje. Da li ih ti primjećuješ? U stvari, da li smo mi različiti ili slični? Šta prepoznaješ možda kao neke razlike? Kakvi su Crnogorci odnosno na Makedonci? Mislim da Crnogorci konkretno nas vide kao jako temperamentnim ljudima, ali po mom mišljenju mi smo jako slični. Različita je kultura, ali jako sličan mentalitet i definitivno gostoprimljivost je jedna od stvari koji su na istom nivou i u Crnoj Gori i u Makedoniji. Da li to znači da su tebe zapravo ljudi na Cetinju smatrali kao neko ko je temperamentan? Da, definitivno na početku, dok me nisu malo bolje upoznali. A jesi li se navikla na mentalitet ovdje? Opet je ovo manja sredina, drugačije ljudi razmišljaju. Kako si se na to navikla i koja je razlika u odnosu na Makedoniju? Brzo sam se navikla zato što nema neke prevelike razlike. Rekla si da su ljudi ovdje domaćinski bili nastrojeni prema tebi. Znači li to da se već sada, nakon skoro godinu dana, osjećaš u Crnoj Gori kao kod kuće? Ne mogu da kažem da se osjećam kao kod kuće, ali se osjećam jako ugodno u ovoj sredini i sa ljudima oko mene. A sa kim se najviše družiš ovdje? Jesu li to ljudi sa Cetinja ili, ne znam, iz nekih drugih država, regiona, ukoliko ih ima na akademiji? Najviše se družim sa kolegama iz akademije. Nažalost, nema nikoga koji je konkretno sa Cetinja, ali ima Crnogoraca iz drugih gradova. Isto tako, kolege koji su došli iz Turske i isto tako iz Makedonije. Da. Ja kad sam bio u Makedoniji, pamtim da su tamo ljudi bili baš srdačni i ljubazni. Možeš li to isto da kažeš za ljude ovdje? Jesu li Crnogorci ljubazni? Jesu, ali iskreno? Naravno da jesu. Iako to mnogi neće reći, naročito kad je sezona u pitanju, primore i slično. Da, pa to ne zavisi sve samo do Crnogoraca, nego i do pristup prema njima. Tako da ja smatram da kako se ti pokažeš, tako će ti biti uzvraćeno. A kad imaš slobodno vrijeme od predavanja, od ispita, kako voliš da to slobodno vrijeme provodiš na Cetinju? Gdje najčešće odeš? Na Cetinju je lepo to što ima puno parkova, a ja obožavam da šetam. Tako da to je jedna od stvari što volim ovdje. Drugo, i pored toga što
ponekad imam slobodnog vremena od ispita i predavanja. Meni je takva profesija da ja moram konstantno da vežbam, tako da i to je eto jedan deo. Jeste da je Makedonija relativno blizu Crnoj Gori i da za par sati možeš uvijek biti kod kuće. Postoji li nešto što ti naročito nedostaje? Šta je to što ti najviše nedostaje i kako se boriš sa nostalgijom? Kako liječiš sve to? Pa ne mogu da kažem da bi baš toliko brzo mogla da stignem do Makedonije. Za par sati prije nego recimo naši gosti koji su bili u emisiji je, recimo iz ne znam, Perua, Argentine. Naravno, da. Kako se snalazim s tim? Prvo, najviše mi nedostaje porodica, definitivno. Prijatelji? Da, prijatelji, porodica, to mi je... Pretpostavljam da si sad sa njima u komunikaciji. Jesmo, da, i to je jedan način kako mreža, da... Društvenih mreža, sad je sve to i lakše i drugačije. Da, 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 da. To je jedan način kako se borim s tom nostalgijom, da kažem. Da. Jesu li bili do sad u Crnoj Gori? Jesu li te posjećivali? Planiraju li? Porodica do sad nije bila u mogućnosti da dođe, ali da, naravno da planiraju. Dok neki od mojih prijatelja jesu bili ovdje i jako im se sviđa i ovo mjesto. Uh-huh. Kakvi su im utisci? Rekla si da najviše vole da odu do mora. Da, tako je. To je definitivno prvo nešto na koje je Crna Gora... Prva asocijacija. Prva asocijacija, da. Šta je tebi bila prva asocijacija na Crnu Goru prije nego što si došla na Cetinje? Koliko si u stvari znala o Cetinju prije nego si došla ovdje? Iskreno nisam imala puno znanja ni o ovom gradu, a iskreno ni o Crnoj Gori. Ali otkako sam došla, sam vidjela i doživjela jako lepe stvari i ukusila jako divnu hranu. Rekla si da si imala prilike da probaš nešto naše hrane i da ti se baš svidjelo. Šta je to što posebno izdvajaš? Definitivno bih izdvojila pršut i razne vrste sirova. Nažalost, nisam imala toliko puno prilika da probam vašu tradicionalnu hranu, ali imam vremena s obzirom na tome da studiram ovdje. Smještena si u domu, pretpostavljam da vam tamo ne spremaju baš tradicionalna crnogorska jela, više da, to neka standardna kuhinja. Da, vjerovatno je i to razlog što nisam toliko probala vašu tradicionalnu hranu, zato što ne nalazim baš vremena između predavanja i ručak u domu. A jesi li spremala nekad ljudima koji su odavde sa Cetinja neko tradicionalno, možda makedonsko jelo, da ih upoznaš i sa vašom kuhinjom, sa vašom tradicijom? Nisam toliko spremala, ali nekoliko puta sam donela ajvar. Donela sam im makedonsko vino i rakiju isto tako. Uh-huh. I kakvi su utisci? Predivni, svi su jako zadovoljni, naročito od ajvara, to im je svaki put fascinantno. A jesi li ti možda probala crnogorska vina? Jesam, da. A postoji li neki običaj ili navika crnogorska ili lokalna odavde koju si ti za ovih nepunih godinu dana usvojila kao način ponašanja? Recimo, ljudi iz inostranstva sa kojima smo razgovarali su uvijek isticali to da ljudi ovdje previše ispijaju kafe, da su kafići neuobičajeno puni u odnosu na njihove zemlje. Kakvi su tvoji utisci? Da li ti imaš tu rutinu ispijanja kafe sa prijateljima, ne znam, da sjediš po bar? Definitivno mogu da se složim s tim da je to jedna od navika ovdje, ali mogu da uporedim tu crnogorsku naviku sa našom makedonskom, da je tu negde na istom nivou, tako da nije bila neka prevelika neuobičajena stvar. Mm-hmm. I tako da lako sam se uklopila ja u tom smislu. A je li od početka kad si došla u Crnu Goru postojao problem sa jezikom? Kakva je situacija bila? Je li bilo jezičke barijere? Bilo je malo, da. Definitivno sam imala nekih problema sa padežima i sa izgovorom neke reči, ali nije bilo, mislim, toliko teško zato što ja sam odrasla uz crtače na srpsko-hrvatskom jeziku, tako da
mislim da nije bio toliko veliki problem. Isto tako slušam i našu balkansku muziku, XU najviše. Uh-huh. A ima li neko koga posebno izdvajaš, recimo iz Crne Gore, iz te kategorije XU muzike i ko je popularan i dalje, recimo i danas u Makedoniji? Od XU konkretno slušam XU rock izvođače. Od crnogorskih čula sam da se najviše sluša Sergij Četković, isto tako i u Makedoniji. I... Znači, u provod kad idete, sluša se muzika s ovih prostora? Da, definitivno. Definitivno. To je i ovdje, to je i kod nas u Makedoniji. Mislim da je to jedna lepa stvar što ne izdvajamo muziku kao po poreklom, nego svi si je dijelimo. I kad sam došla ovdje, baš sam to primetila da si oni zabavljaju uz našu muziku i srpske muzike i tako dalje. Uh-huh. A pomenula si da na akademiji imaju i neki ljudi koji su došli iz Turske. Da li se oni zabavljaju uz muziku sa naših prostora? Jeste li nekad izlazili zajedno? Kako reaguju? Jesmo. I to je baš, to je meni bilo jako fascinantno i interesantno što jedan od mojih najbržih drugova je iz Turske i on stalno sluša ovu balkansku muziku i to je njemu jako pomoglo da nauči jezik, da se usavrši u svom pričanju i često se družimo uz tu muziku, da kažem. Recimo, sad kad tebi u posjetu dođe tvoja porodica ili kad dođu ponovo prijatelji, kad se nađeš u ulozi domaćina na Cetinju, gdje bi ih prvo odvela? Šta je ono što bi im prvo pokazala u ovom gradu? Definitivno bi prvo pokazala prirodu, kao što sam pomenula da Cetinje ima predivne parkove. Sa druge strane, bila sam u muzeju bilijarda i ostavilo mi je jako dobar utisak, da. Tako da definitivno bih povela tamo. Da, onda u Cetinski manastir, koji je predivan, i naravno da ne mogu da ne kažem za Orlov krš i za pogled koji on ima. Definitivno bih im rekla da je Crna Gora jako lepa zemlja, da ima prelepo more, da ima prelepe planine. Što se tiče ljudi, jako su gostoprimljivi i pričljivi. I to meni najviše prija. A zašto? Zato što sam ja pričljiva i ono, lakše mi je da se opustim. Naročito kad je malo jezik nestabilan, da kažem. Pa dobro, dobro ti ide. Ovdje si, kažeš, skoro godinu dana. Kako ti se čini Cetinje i Crna Gora za život mladih ljudi danas? I kako bi to uporedila sa Skopljem i Sjevernom Makedonijom? Je li otprilike ista situacija? Kakve su perspektive, ne znam, za život, za studiranje, za zaposlenje? U odnosu na studiranje, ja sam jako zadovoljna i stvarno bih preporučila. Zato što ima velikih prilika, definitivno. Onda, ono što sam pomenula, da je konkretno Cetinje toliko miran grad da imam vreme samo sa sobom da radim. I to, ja mislim da bi to studentima jako bilo od velikog značaja. A kakvi su ti planovi uopšte vezano za studije, za boravak u Crnoj Gori? Vidiš li sebe ovdje do kraja studija ili možda ćeš otići negdje vani? Trenutno nemam nikakve planove. Vjerojatno ću završiti prvo ove studije pa onda vidjet ćemo šta dalje. Ali jedna od stvari koji su mi jako ostavili velik dobar utisak je Crnogorski orkestar, tako da htjela bih iskreno da imam priliku da sviram u Crnogorskom orkestru ili da simfonijskom orkestru ili sa njima. Da li to znači da bi mogla sebe da zamisliš profesionalno i da ostaneš recimo ovdje da živiš? Da, i da radiš? Da, sigurno. Uh-huh.
Pomenula si da je jedna od opcija kad završiš sa studijama rad u prosvjeti, odnosno da ostaneš kao profesor. Da li sebe vidiš u toj ulozi možda? Ne vidim sebe kao profesor zato što ja bih htjela da razvijem našu umjetnost i našu muziku kroz dela. Znači, kroz nastupe, da proširim kroz svet, da vidi svet, u stvari da mi sa Balkana nismo samo neki ljudi, nego da imamo i mi kvalitetne muzičare i kvalitetnu muziku i da imamo... Da nismo samo ratoborni, nego da možemo i da stvaramo tako kulturu je, da, i umjetnost. Da, tako je, i da imamo velikog potencijala za nešto prelepo. A kad bi te neko u Makedoniji pitao za uslove studiranja ovdje i kad bi poželio da dođe, šta bi mu rekla? Da li bi preporučila da dođe na Cetinje u akademiju? Zavisi za koju struku se radi. Ali što se tiče muzičke akademije, naravno da bi preporučila. Ja sam stvarno prezadovoljna i od mog profesora po violončela i od ostalih koji su bili jako gostoprimljivi i ljubazni. Uh-huh. Je li teška muzička akademija? Pa teška je za onog kog ne radi. Prije dolaska na Cetinje na studije, jesi li dolazila nekad u Crnu Goru, recimo, ne znam, na ljetovanje? Jesam, naravno. Imala sam prilike da prošetam kroz Crnu Goru. Bila sam u Sutomore, bila sam u Budvi, u Podgorici sam prošetala isto tako i na jedno mjesto. Podgoricu si obišla sad tokom studija? Jesam, tako je. Da, da, da. I? Kakvi su ti utisci iz glavnog grada? Jako lepo, stvarno jako lepo, jako mi se sviđa, ali definitivno najveći, najlepši utisak mi je ostavio Ostrog. Tamo sam bila sa roditeljima i bilo je stvarno predivno. Uh-huh. Imaš li u planu da obiđeš možda sjever? Mnogi ljudi koji su došli u Crnu Goru sa strane kažu da je i sjever mnogo lijep i da ga vridi obići. Naravno, ja bi celu Crnu Goru da prošetam što se mene tiče, zato što je, ja sam čovjek koji stvarno zanima me vaša kultura, mislim svačija kultura mene zanima i hoću da istražim, da vidim sve. Vjerujemo da će Jovana svaki slobodan trenutak van akademije provesti uživajući širom Crne Gore, zemlje iz koje će se u rodnu Sjevernu Makedoniju jednog dana vratiti kao uspješna i priznata umjetnica.